I da rezimiramo ono što je u današnjoj štampi, naslovi koji su, svakako ne nasedajte na provokacije. Imamo dovoljno hrane, nafte i svega ostalog. Švercer nafte izazvao haos sa gorivom, a takođe i pišu Washington još ne planira embargo na ruski energente. Kao što ste čuli, to su neke od udarnih vesti koje ovog jutra komentariše naš gost, direktor Srbije gasa, gospodin Dušan Bajatović. Dobro jutro i dobrodošli u naš program. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovog jutra sa nama. I hajmo da krenemo od gasa. Rekli ste da je obezbeđeno dovoljno gasa, da na njegov transport do Srbije ne utiče uopšte sukob u Ukrajini. Pa mogu samo nešto da kažem, pošto sam prosto bio i narodni poslanik, a i učestvujem u delu ovih radnih grupa koje u vladi i zaista se radi punom parom. Pa jeste, ali mi zaista nemamo ni jedan razlog da bude... Kako to sad ispada meni sa strane kad pričam s običnim ljudima? Čim je predsednik ili premijerka ili vlada ili ne znam, evo ja oko gasa, čim oni pričaju o tome, to nešto nije u redu. To u stvari treba da bude redovna informacija da se mi pripremamo, da vlada radi, da imamo dovoljno mehanizama, da imamo dovoljno novca, da imamo dovoljno proizvodnje u samoj Srbiji, pre svega za hranu, da smo napravili dovoljne zalihe energenata. Ako nešto treba da se uveze, da ćemo to uraditi, imamo mogućnost to da uradimo. Tipo, uvezi smo sad velike količine mazuta, jer NIS ne može da ga proizvede. Evo, sad smo napunili ne samo potrebe za EPS, nego smo napunili i to plane u slučaju da treba da substituišemo nešto. I čim se to pojavi u novinama, mi kažemo, to nije tačno. Čim oni pričaju o tome, čim vlast priča o tome, to nije tačno, potpuno je obrnuto, daj na pasulj, daj na grašak, daj na gorivo. A nema, mislim, ja stvarno za ovaj grašak i za pasulj ne znam, ali sumnjam da to kod naših kuća nema, a ima dovoljno u prodavnicama, ali za energente nema baš ni jednog razloga. A zbog čega smo... Pa zato što ne, postoje uvek špekulanti. Nepovereni, a da li je to ili je to briga na svih građana? Politički, ne, postoje dve vrste špekulanata. Politički, koji to odmah zloupotrebe, pa kažu Vučićeve izjave su izazvale takvu vrstu reakcije, ali su bile panične, nisu bile panične, čovjek je normalno pričao samo o tome. A s druge strane, kad je vlada ograničila cenu goriva, da ih nazivamo, bilo benzina, bilo dizela, sad on tamo sabrao, nije mu više zarada 10-12 dinara po litru, nego je možda 5 dinara. Nekome to nije dovoljno i on kaže, čekaj bre, mi ćemo sad da stvorimo veštačku nestašicu. Veštačka nestašica se da stvori šta? Ulicu. Sjećate se ono kad je bilo za vreme sankcija, pa ću ja, ili ispod žita, privredi i tako dalje, neću ti prodavati po 175, prodavat ću ti po 220, moraš da ga kupiš, jer ga nema. Kome to odgovara? Nikome. Prema tome, ja zaista evo sad želim da zloupotrebim gostovanje u vašoj emisiji, bar onaj deo koji mi je blizak. Ljudi, to nema nikakvog razloga što se tiče energenata da na taj način postupamo. Biće skuplji za sve. Ja znam da recimo pojedina preduzeća koja su imala popuste, neću da spomenjem kompanije koje prodaju dizel i benzin, sad su im svi digli gore cene. Kome odgovara taj pokušaj i političke špekulacije, ona znači destabilizovanje prilika u Srbiji među stanovništvom, šta nam treba, šta, kakva sukob prve i druge Srbije. A s druge strane, nema ni jednog razloga da nemamo dovoljno energenata. To odgovorno tvrdim. Nije to samo gas. Dakle, biće dovoljno to da ne brinem. Upoznat sam sa tim. Znam šta se radi i oko EPS-a. Nažalost, imali smo te havarije. Sad smo to obezbedili da to funkcioniše. Prvi Srbija gas na računu ima sasvim dovoljno novca da nabavimo dovoljno količinu energenata. Punili smo Banatski dvor, pre toga smo ga malo nerezonski ispraznili iz prostog razloga što smo morali u datoj situaciji da pomognemo proizvodnju električne energije. I danas je 90 megavata pravi u našim postrojenjima. Imamo u rezervi još 100 i nešto megavata samo u Novom Sadu. Imamo u Zrenjaninu, govorim o proizvodnji struje iz gasa, imamo u Zrenjaninu, imamo u Sremskoj Mitrovici. Pa nismo baš bez neke rezerve. Nabavljene su dovoljne količine mazuta, popunili smo količine u toplanama. Evo, ja namjerno sad pričam nekim redom. Znači, nema razloga kroz turski tok, odnosno kroz balkanski tok. To su izvori gasa u Rusiji koji su daleko od ovih operacija u Ukrajini. Moguće neki teroristički napad, ali tako nešto se popravi za jedan dan. Dobro, i dakle, kao što smo rekli, ne utiču na stanje gasa kod nas. Napunili smo Banatski dvor koliko smo mogli. 120 miliona metara kubnih ima naše gasa, 165 ruskog. Pa eto, ako to delite sa 5 miliona, koliko nam treba dnevno u substituciju mazuta za koju smo sada sposobni,
Neće ostati ni vrtići, ni škole, ni stanovi, ni mala, ni srednja preduzeća. Koliko vremena bismo bili mirni, da se ništa ne isporuči? Evo, podelite 300 sa 5. Slaba sam s matematikom. A ja sam dobar sa matematikom. U substituciju mazuta sigurno možemo da dođemo bez problema do leta. I to je nama važno. Sljedeće pitanje je da li će gaz poskupiti? Evo, eto, do leta imamo dakle povoljne cene od Rusije, povlašćene cene $270 za 1000 kubnih metara, je li tako? Imamo. I rekli ste da bi 1. juna trebalo da se novi ugovor potpiše. Mi već polako razmenjujemo neke dopise sa Gazpromom, mora da se ispregovara novi dugoročni 10-godišnji ugovor i očekujem da će on u cenovnoj vrednosti biti barem 30% niži od onoga što mi sad imamo na tržištu, ta čuvena referentna berza TTF o kojoj svi slušamo, berza ko berza, ali neku referentnu vrednost utvrđujete. Ugovor će biti takav da će imati i povećanu fleksibilnost i imaće nešto nižu cenu. Što znači to povećana fleksibilnost, da nam samo bude jasno? To znači zato da mi zimi trošimo mnogo više gasa, leti mnogo manje gasa, a trebali bi da trošite ravnomerno. Dobro. E, sada, mi ove dodatne količine, ako nam ih Rusi ne isporuču toku dana, tih 10 miliona, znači ne 6, nego 10, mi ostatak dokupimo u regionu, uglavnom od trgovaca, ali tu su provizije u uslovima kad je ovako nešto značajno veće, pa se onda ljuti i vlada, ljuti se i ministar financija, ljuti se i predsednik, ali mi smo morali da po toj ceni, morali smo to da platimo. Šta znači ova uredba? To već više ne priča Dule Bajatović i Srbija gas, neće se povećati cena. Ne! Uredbom Vlade Republike Srbije za sve što se uveze, sva razlika koja se uveze u ceni u odnosu na onu cenu koja je utvrđena tom uredbom, a to je tih čuvenih $270 plus neki sitni troškovi koji se odnose na transport, neće poskupiti do 31. maja. Šta će se desiti od 1. juna? Šta to znači? Ovo je garancija građanima, industriji, maloj i srednjoj privredi, da neće biti poskupljenja cene gasa. Ovaj put to ja ne pričam na pamet, pa mi vi verujete ili ne verujete. Ko će platiti tu razliku? Platit će nešto, možda i veći deo, preko Ministarstva financija država Srbija. Ostatak će Srbija gas reagovati finansijskim elementima. Videli ste da u budžetu postoje određena zaduženja. Ja sad namerno otvoreno govorim da više ne bi bilo sumnjivih toma da li se to desiti ili neće. I nešto ćemo možda uraditi obveznice korporativne. To smo u stanju da uradimo. Naš dug je dobro strukturiran, nismo ugroženi, niko ne može da nas baš zavrne. Malo pre sam komentarisao neka jajca pa su mi rekli da to više ne radim, ali naša korpa valuta u kojoj smo zaduženi iz zemalja je sasvim dobra. 30% u dinarima, možemo da idemo još u dinarima da to ne bude inflatorno. Vidim da je bio pokušaj da se destabilizuje evro. Da to takođe bude razlog za napad na vladu Republike Srbije. Nema ni jednog razloga da trenutno menjamo odnos evra i dinara, jer to nismo uradili iz deviznih rezervi i nije nam pao društveni proizvod. Sve ove mere, uključujući ograničenje i cene benzina, dizela, gasa, šta god hoćete, i električne energije, u stvari imali su jedan cilj. Da zadržimo radna mesta, da zadržimo proizvodnju koliko je to god moguće, jer radimo dosta iz regiona. Nije naša sva proizvodnja usmerena samo na Srbiju. Mi moramo i da izvezemo. Imamo problem sad i sa platnim prometom. Ali vidite kako su to pošteni Amerikanci uradili. Nema ukidanja SWIFT-a za energente. Nema ukidanja SWIFT-a za izvoz automobila. Zbog čega su tako uradili? Pa zato što, recimo, nemačka industrija počiva na automobilskoj industriji, kao i mnoge razvijene zapadne industrije. Tako se vladalo svetom. Na izvozu tehnologija, baš nisam vidio da nešto ima zabrane SWIFT-a. Neki kažu da radimo preko Kine, ali to pretvaranje u jene i rublje nije nešto što nam odgovara. Biće sasvim dovoljno banaka srednje veličine, pošto recimo Srbijagas nekad treba da plati u toku mjeseca 150 miliona evra. Ne mogu da radim sa malom bankom čiji to portfolio prelazi. Ali sve to polako dolazi na svoje. Neka pravila igre će se uspostaviti. I još jednom da ponovim, nema poskupljenja gasa, imamo dovoljne količine, imamo način da to platimo, a da pri tome to za sada ne prenosimo, barem do kraja grejne sezone, ja mislim da će to biti i duže. Jer ne možemo mi tako brzo sve to da uradimo. Neće biti ugroženi potrošači, neće biti ugrožena industrija, neće biti ugrožena mala i srednja privreda. Mislim da su to dobre mere vlade Republike uz odgovarajuću fiskalnu i monetarnu politiku. Neće biti ugroženi ni budžetski prihodi. Najvažnija stvar je da ljudi imaju posla i da imaju od čega da
žive. To svakako što ste sad rekli jesu važne vesti za građane, naravno i za privrednike. Međutim, šta očekujete da će se dešavati od 1. juna? Rekli ste da će cena verovatno biti niža od tržišne, ali svakako veća od postojeće cene, od ovih 270 dolara za 1000 kubnih metara. Kako će se ta veća cena koju će Srbija plaćati za gas od 1. juna odraziti na tržište? To je stvar koju politiku mi zauzmemo. Koliko novca države imamo i zašto ćemo se opredeliti. Izračunat ćemo koji su finansijski i koji su privredni efekti. Šok koji se desio je za sada amortizovan, je li tako? Ako je nešto bilo 1000 dolara, da se razumemo, pa došlo do 2, do 2,5, u jednom momentu i do 3000 dolara, ne možete vi očekivati da se to vratiti na 200 dolara. Ne samo zbog, to se pripisuje Ukrajini, rato, špekulacije. Pa nije. Koliko se para štampalo? Koliko je inflacija realno u Americi i u Evropi? 7, 8, 10%. Sve to utiče na... Pa naravno, zato što je novac obezvređen. Vi ako kupite ovo sada za 10 dinara, pa nećeš da mi ga prodaš po 12 dinara ako on treba da košta 100. Nego ćeš mi ga prodati po 112. Jer hoćeš da možeš ponovo da kupiš ovu čašu vode, da bude u tvom vlasništvu i još da zaradiš. A ukoliko se sukobi Ukrajina... Samo da budemo jasni. Znači, pa ćemo se vratiti na Ukrajinu. Naravno, to se utiče. Znači, svako želi da održi vrednost. Vrednost želi da održi u robi, u resursima. U nečemu što vredi drugačije. Novac samo opisuje neke stvari. Prema tome, inflacija će ostaviti posledice i po našu, ali i po evropsku privredu. Najveći ceh ove priče će da plati Evropa. Američkoj proizvodnji gasa i nafte iz uljnih škrilaca, malim i srednjim preduzeća koja su bila propala, kako će ih oporaviti? Pa visokom cenu. Rusi kažu, ok, mi vam i onako izvozimo 200 milijardi metara kubnih gasa, plus tamo prodajemo Kini, sve će biti po većoj ceni. Pa mi ćemo za iste količine gasa da dobijemo 4-5 puta više para. Pa nemojte misliti da velike sile tako jednostavno pregovaraju. A ako potraju sukobi u Ukrajini, nadamo se da neće, ako potraju, šta će to značiti uopšte za svetsko tržište gasa i uopšte energenata? Da li, evo rekli ste i malo pre da je cena gasa 2000 dolara za 1000 kubika, čak i preko toga da je do 3 dostigla, da li to može da raste? Pa ne može rasti iznad toga, jer onda to postaje besmisleno. Znači, ne postoji privreda, pa ni Nemačka, koja može da izdrži dugoročno. I o tome će političari sigurno voditi računa. Dakle, to će sigurno biti element za mirovne pregovore koje će voditi Vašington i Moskva. Na kraju sigurno to neće raditi Brisel, kad je u pitanju mir u Ukrajini. Jer ako se Rusi i Amerikanci ne dogovore oko raketa srednjeg i velikog dometa, to sigurno neće biti stvar o kojoj će da pregovaraju Evropljani. A zamislite da se desi nešto oko Tajvana, još jedan regionalni sukob, kakav bi to element imalo tek na energetsku krizu. Dakle, nafta je trenutno previsoka. Saudijski princ je svojevremeno rekao da je na srednji period za ceo svet najbolje da nafta bude u reonu između 80 i 85 dolara. Ali nafta na 130, 150 dolara, to je kraj svetske ekonomije. Prema tome, ja mislim da će i velike sile i države se čuvati da uđu u taj period. Malo je korona odradila deo posla ovog svetskog rata, jer mora doći do nove raspodele ekonomske, političke i vojne moći. I to se već dešava. Nažalost, ovo u Ukrajini je moralo da bude... Moralo da bude... Ja ću zbog malicioznosti, ja ne znam kako da to nazovem, ali ja bi trebalo da komentarišem, da sam Amerikanac i da hoću da pričam u korist tog nesrećnog rata, ja bi trebalo da kažem. Znači, ruska intervencija u Ukrajini je u stvari mirovna operacija čiji je cilj da izvrši denacifikaciju, demilitarizaciju i uvede demokratiju u Ukrajini. Pa svi smo znali i nisu ozbiljno shvatili Putina da u jednom momentu Rusija neće dozvoliti takav bezbednostni rizik za sebe. Kako su odreagovali na to? Tako što su možda i sami prizivali konflikt. E sada kad Evropa, ta stara dama sa mnogo para, ali za koje momci više ne trče, treba sve to da plati. E sad imamo problem. Pogledajte ove tekstove. Evropljani tvrde da ih i Putin ujedinio. Pa ja sam mislio da mi treba da se ujedinimo na vrednostima, na zajedničkim ciljevima, je li tako? Na socijalnoj politici, na bolje preraspodeli novca, na pravednijem učešću zemalja u upravljanju Evropom, a ne na moćne i na manje moćne zemlje Evropske unije. Sad kaže, ujedinio se Putin. Pa šta treba se desiti? Rat pa da se ujedinimo. Ja to govorim zbog toga što mi imamo potpuno drugačije predstave o svemu tome. Nažalost, Evropa je trenutno Evropa činovnika i Evropa slabih lidera.
I oni sigurno neće rešiti ovu situaciju. Šta će biti u samoj Ukrajini? Bojim se da to zavisi trenutno od tajnih pregovora i Rusa i Amerikanaca, to je moja lična procena. Evropa će platiti najveću cenu, a mi u Srbiji imamo veliki problem. Ovo će neko iskoristiti da politički napadne Srbiju. Šta to znači? Ali to mislite na ovaj naslov koji sam pročitala ne mislim, za ja na Kurtija? Pa da, Kurti prvi, hoće u NATO. Da, već su imali... Podržao ga Erdogan. Uopšte nisam iznenađen oko toga. Ali šta je sa Republikom Srpskom? Najopasniji politički faktor danas na Balkanu je gospodin iz Bosne i Hercegovine, kome tata ostavio Bosnu i Hercegovinu. Znate svi na koga mislim? Znamo na... Bakir Izetbegovića. Kurti radi svoj deo posla, samo onako koliko mu Amerika odobri. Makedonija je u problemu. Problemu je crnogorski narod u Crnoj Gori. Šta hoćemo sad? Danas postoji pretnja otići investitori iz Srbije. Šta bi to značilo za nas? Dakle, mi moramo da dobro vagamo u svim našim elementima. Ne smemo da ostanemo bez podrške Rusije. Nadam se da smo u ovom momentu pronašli neku meru stvari. A da li očekujete da će biti još pritisak? Biće sigurno. Da, eto, reći ću onako narodski, da okrenemo leđa Rusiji. Ja to ne bih nikad uradio. Mislim da bi to značilo otvaranje dubljih političkih procesa i sukoba unutar same Srbije. Mi sad moramo da gledamo da imamo izbalansiranu politiku u smislu da ne dođe do ovih stvari, da nam neko revidira Dejtonski sporazum na silu. Zašto to kažem? Pa Dodik nije glasao za ove mere Evropske komisije ili Ujedinjenih nacija, ali je Žozef Borelj potpuno protivpravno, siguran sam, to je taj najviši evropski funkcioner posle Ursule von der Leyen, rekao da, Bosna se pridružila sankcijama. Iako to nema nikakve veze ni po Ustavu, ni po onom kako je to u Bosni urađeno. Šta ih briga za Srbe? Dakle, mora se nalaziti neki balans. Ali ne treba seći ni granu na kojoj sedite. Dve stvari. U Prvom svjetskom ratu ruski car je ušao u rat zvanično zbog Srbije. A kad je Britanija, odnosno Englezi, hteli da proglase Srbe, ne Srbiju, Srbe genocidnim narodom, ko je glasao u Ujedinjenim nacijama protiv? Rusija. Dobro je što je Kina sve glasnija, čak i kad je u pitanju i Srbije, jer te dve sile očigledno zbog prijateljstva sa Srbijom, ne zbog nekih prevelikih, sad dali smo im neke investicije, to za njih, za tu Kinu u razvoju nije to od nekog velikog značaja, ali su nam prijatelji. Nama je od značaja. Znači, oni sve više staju u odbranu Srbije. Pa ako već neće Brisel, Berlin i Vašington koji imaju neke druge planove, dobro da imamo neke druge prijatelje, da bi ostali slobodna zemlja, prosperitetna zemlja, da bi zadržali svoj slobodarski duh i svoj identitet. Jer mi smo objektivno napadnuti i na polju identiteta. E, to je nešto što mi treba da uradimo. E, zato se napada i ova vlast. Jasno. Voljela bih da ovaj razgovor i završimo pričom o gasu. Balkanski tok, rekli ste, po njega ne predstavlja pretnju sukobu u Ukrajini. Ne, on je dovoljno daleko. Doprema gas u Srbiju. Međutim, Severni tok 2 ne silazi, čini se, sa naslovnih strana. A što ne isključiše Severni tok 1? Upravo za Severni tok 1 sam htjela da vas pitam. Da, on također prolazi kroz Baltičko more, spaja Rusiju i Nemačku. Znači, kroz njega nije zaustavljena isporuka gasa. Ali ljudi, da vam kažem nešto. Nikada brodovima iz Amerike nećete moći da isporučite dovoljne količine gasa iz uljnih škriljaca, a da zadovoljite... Znači, Evropa nema alternativu za ruski gas. Nema. Nema rešenja jednačine. Jer ako sve ode u Evropu, ostade Azija bez gasa, ode Azija kod Rusa. A ako isporučite sve u Aziju, opet ode Evropa kod Rusa. Nemoguće je trenutno. Iran ne može da ispostavi neke količine gasa kao velike rezerve. Tu su posebni politički problemi. Znači, ne može to. Te firme, naročito zapadne, one idu za profitom. Znači, maksimalne količine gasa u idealnoj ceni nafte od 135 dolara, već sam rekao da je to kraj svetske ekonomije, bi možda dozvolile da njihova preduzeća proizvedu do 100 milijardi metara kubnih koji bi mogli da ispostave u Evropi po većoj ceni gasa nego što je to slučaj sa proizvodnjom u Rusiji. Cena proizvodnje u Rusiji na bušotima od 350-400 metara, dakle plitkim bušotima, pliće nego što su kod nas, teško da prilazi 12 do 16 dolara. Transport je duži pa je nešto skuplji. A Amerikanci ne mogu sa postojećim tehnologijama, niti bilo ko drugi, Kanađani, Kinezi, ne mogu da proizvedu po toj ceni gas. Prema tome,
ta utakmica nije tako jednostavna. Evo, da sve prepustimo količine koje sad idu iz Amerike, da sve dođe u Evropu tim tankerima, to neće biti dovoljno. Zašto? Jer se procenjuje da će doći do porasta gasa, naročito posle zadnje izjave Evropske komisije, ali i Svetske agencije za energetiku, da će prelazna goriva do uspostavljanja zelene agende, koja je opet pljačkaška, koja opet služi porobiljivanju onih koji nemaju tehnologije, koja je preskupa, jer morate da imate dve vrste energije. Jednu koja substituiše kad nema vetra i struje i drugu koja je skupa, koju treba da instalirate. Znači, nemoguće je to rešiti. Prelazne energije će biti šta? Gas i atomska energija. Otkud sad odjednom atomska energija kad smo dojuče gasili ta postrojenja? Jedna zbrkanost političkih elita koje pokušavaju da se bave sa time u cilju samostalnosti Evrope. Evropa može da bude samostalna ako ne izgubi tehnološku trku sa Amerikancima i Kinezima, ako ne izgubi demografsku trku i ako ne izgubi vrednosti kojima je do sada bila okrenuta. Bila jedna šala Putina, kaže, Amerikanci će morati da nađu Kolumba da ih nađe. On nije mislio na geografsku priču. Izgubile su se one vrednosti na kojima je Amerika nastala, koja je promovisala celom svetu. Sada je to sve postalo sumnjivo. Svima je sumnjivo. Meni je prvo sumnjivo. I da rezimiramo za kraj. Dakle, mi ne moramo da brinemo ni kada je gas u pitanju, ni kada je nafta u pitanju. Država odlično radi svoj posao. To je sve što mogu da vam kažem. Hvala vam. Hvala mnogo što ste. Da tako i završimo ovaj razgovor. Hvala vam. Hvala mnogo što ste bili.